Zbog nedostatka vlage u zemljištu u problemu su svi usevi u Banatskom regionu, ali nije ništa drugačija situacija ni u ostalim delovima zemlje. Padavine su bile varljive tokom ovog proleća, zima je bila suva. To je donekle samo pomoglo ravnomernom nicanju i pšenice i kukuruza, ali i drugih strdnih žita. Ipak negde ima parcela na kojima su ove kulture nikle neujednačeno. Dobra i ujednačena kiša potrebna je i pšenici i kukuruzu i suncu. Stručnjaci iz Poljoprivredne stručne službe u Zrenjaninu navode da se ovakva godina do sada ne pamti generacijama unazad. Po nekim prognozama za vremenskim i količinom padavina Srednji Banat neće dobijati u narednom periodu, bar mesec dana, neke ozbiljnije količine padavina. Ako se one jave krajem juna i početkom jula, prolećne kulture će da odreaguju kvalitetno i pravovremeno, da rastu i da se razvijaju i da donesu kukuruz, klip, suncokret, da počne da cveta i da donese to neko zrno. Ali treba nam dosta vode. Znači, mi imamo poslednjih 2 do 3 godine sušne. Kada kažem sušne, to ne znači da nije padala kiša, nego taj raspored padavina nije bio dobar. Pa smo imali ovu zimu koja je bila izuzetno bez padavina takođe. To se nastavilo sada na proleće i u tom nekom smislu naš zadatak je i bit će da poljoprivredne proizvođače usmeravamo u neke druge proizvodnje koje će ove klimatske promene da lakše podnesu, da imaju opet profit, da se ne bi dešavale ovakve stvari kako se sada. Pšenica sada lepo izgleda, u fazi je klasanja, cvetanja i nalivanja zrna i kiša joj je jako potrebna da bi se ostvario pun prinos u žetvi. Iako savjetodavci kažu da je situacija ipak još prihvatljiva, glavni uzrok lošeg stanja useva je nedostatak vode. Ove godine pšenica je pre svega pretrpela zaista jedan veliki nedostatak padavina tokom zimskog perioda, pa evo i prolećnog perioda. Nije svuda situacija u regionu ovakva kao na našem oglednom polju, tako da se pšenice ovde u dosta dobrom su stanju i mi smo za ovu godinu zadovoljni ako uzmemo u obzir veliki deficit padavina tokom jeseni, tokom zimskog perioda. Maj mesec takođe sa, evo, već se približavamo kraju meseca, mi imamo polovinu padavina od nekog višegodišnjeg proseka. Znači, neki višegodišnji prosek je oko 50-60 litara, mi smo tu neki 25-30 litara. Tako da je taj deficit se jako odrazio ove godine na stranu žita i pšenice u najvećem delu regiona najviše i pretrpela tu posledicu suše, što je nezapamćeno. U razgovoru sa starim kolegama niko se ne seća ovakve godine kada je pšenica toliko stradala i odbacila kompletne sekundarne izdanke usled nedostatka padavina, pre svega zimskih, a onda i prolećnih. Uz smanjenje količina padavina, situaciju još težom čine visoke temperature vazduha, sve više tropskih dana i nedovoljne rezerve vlage u zemljištu. Ako bi se zadržale trenutne temperature, to bi donekle omogućilo i bolje nalivanje zrna vlagom pod uslovom da kiša padne.